Povodom dana škole učenici su se takmičili u kvizovima znanja i sportskim nadmetanjima. Kreativnost su pokazali na literarnom i likovnom konkursu. U različitim aktivnostima učestvovalo je oko 500 učenika. Najboljima su danas dodeljene nagrade. Nagradama su se najviše obradovali najmlađi učenici, koji su dobro odgovorili na zadatu temu likovnog konkursa Nekad i sad. Dobila sam prvu nagradu i pošto mi je prvi put, baš mi znači. Za ove crte sam nacrtala za 2 dana i uložila sam dosta truda u njega. Ovo mi je prva nagrada i ja sam se obradovala kad sam čuo vest. Zbog epidemiološke situacije, 206 godina rada i postojanja osnovne škole Vuk Karadžić obeleženo je skromno. Mi smo revidirali veliki broj aktivnosti, nismo revidirali aktivnosti učenika u smislu njihove brojnosti, ali manifestacije koje smo organizovali ranije u proslavi i obeležavanju dana škole, danas su izostavljene. Direktor škole odao je priznanje učenicima za postignute rezultate, ali i nastavnicima za rad u otežanim uslovima. U ovakvim uslovima, pod ovakvim okolnostima, raditi normalno je stvarno u granicama fantastike. Na svu sreću i radost mi i dalje radimo, ovo je taj odmor jer je baš sistem bio prenapregnut i ovde kod nas, a i u celoj Srbiji. Osnovna škola Vuk Karadžić je najstarija i najbrojnija škola u Pirotu.